Treba li još hrana ili da ređemo sad? Zetin ima 15 litra. Mleko ima 24 litra. Tako je. Jedno se opakovanje. Dobro, ali... Nema. Keks ima. Pa će biti... Pohvali be. Šta fali, ljudi? Pohvali. Ne znam, ja mislim da se imamo po duplo, ba. Keks i tako nešto. Keks od kiši. E, to nema. Kako je jedna kutija sa kiši? Brašno ima, brašno ima, šećer ima. Evo keks. To je keks. Krećemo sad sa garderobom, ajde. Ajde, garderobom. Odeća. Odeća, ajde. Odeća, ajde. Odeća, ajde. Odeća, ajde. Odeća, ajde. Nema, brate, ne, tako. To treba li? Ovo je spalo strano, da. Prvom će biti... Šta je to? Pa je to. Evo, ženu za čim prvom. Ženski vam je... Odeća. Odeća. Ja ne brate ima. Odeća.